zafalilo para čoda pa svaki dan stream. Teo sam i o tome da pričamo, da. Pričao sam danas baš o tome. I skapirao sam jednu stvar, kao realno duboka je tema. Znači, slušajte ovako. Previše sereš, jevi ga. Ok, ne, ovo je sad stvarno ono iz srca. Možda Kenja malo, da, a ovo je stvarno iz srca. Kao, činjenica je da svi, dosta nas kao snima zbog para i sve to, ok, da. I kao, naravno, to se podrazumeva, ali ja sam skapirao, a to sam vam rekao i ranije, kada sam krenuo da streamujem, ne znam da se seća neko, jer imam ono periode kad streamujem aktivno i kad ne streamujem aktivno, da streamovanje mi više prija od snimanja. Znači, to je činjenica. Ne znam zašto, ali stvarno jeste tako. Streamovanje je mnogo lakše, naravno, ali više mi prija u smislu kao, pričao sam to i ranije, da mi gleda 500 ljudi mi je bolje nego klip da mi, jer kao klip da mi ima 1000, ne znam, milion pregleda, kao ne osjećam nekako više tu konekciju sa tih milion pregleda, jer su to postali onako baš svakakvi ljudi. Šta sam krenuo da pričam? Da, mislim, i vidio sam da je neko napisao u komentaru kao očekuješ, moraš da ono kao očekuješ mnogo pregleda i onda imaš pritisak. To jeste, kao realno kada izbaciš video, znaš, ako imaš milion subscribera, očekuješ da će klip da ti pređe barem nekih 300.000 pregleda, sad u stvari malo manje, realno, sada je realno da imaš ono minimum 200.000 pregleda i onda je baš, stresno je. Mi Balkanci, nigdje nismo stranci, gdje god bili mi smo prvaci.